Pevačica Jelena Karleuša priznala je da se razvodi od muža fudbalera i fudbalskog menadžera Duška Tošića posle 14 godina braka. Jelena se oglasila na Instagramu i otkrila razloge koji su doveli do njihovog razvoda. Duško i ja smo se dogovorili da sporazumno okončamo naš brak posle 14 godina. Nažalost, Duško ne vidi više sebe kao deo naše porodice. Tehničko-pravne stvari će biti sporazumno rešene u narednom periodu, započela je Karleuša u svom saopštenju i dodala. U ovom teškom periodu za našu porodicu i decu neću da molim za razumevanje medija jer je to uzaludno. Od javnosti ne očekujem ni ljudskost, ni razumevanje, samo likovanje i ispiranje usta našim životom, što je nešto na što sam navikla, pa navalite. Kako je dalje Jelena navela, njihova zajednička imovina je prepisana deci, a starateljstvo je dodeljeno njoj. Preživala sam sve pa ću i ovo, život ide dalje. Kako bih sprečila netačne natpise, sva bračna imovina prepisana je na našu decu, starateljstvo nad našom decom pripada meni. Bilo kakva napisana laž rezultirat će tužbom kao i do sada. Neću se više oglašavati ovim putem, završila je Jelena. Javnost je uglavnom ostala šokirana Jeleninim saopštenjem, iako se negde spekulisalo već neko vreme da Duško i Jelena više ne žive zajedno, da nisu u dobrim odnosima i tako dalje. Međutim, to ništa nikada nije potvrđeno, pa su ljudi mogli samo da nagađaju. Sada kad je Jelena to potvrdila, onda je sve jasno. Dan pre nego što je Jelena poslala saopštenje za javnost, Duško Tošić je okačio na svoj Instagram fotografiju sa svojim ćerkama Nikom i Atinom. Jelena i Duško već neko vreme nisu kačili zajedničke slike, a ono što je interesantno je to da se čak ni ne prate na Instagramu. S druge strane, Jelena je pokazala svoj novi garderober u svojoj novoj kući, pa se pretpostavlja da će ona tu živeti sa svojim ćerkama. Kuću je kupio Duško, ali je ona pripremana, čini mi se da se oni usele ili tako nešto već neko vreme. Njihov odnos posljednjih godina bio je veoma turbulentan. Mediji su pisali svašta, međutim, nikad nije ništa potvrđeno, ali ono što je šokiralo javnost jeste njihova svađa za Božić baš ove godine. Karleuša je navodno Duška prijavila policiji, a kako prenosi Kurir, Duško je tada navodno u policiji ispričao da je njegova supruga samu sebe prebila. Obratio se tada javnosti i otvorenim pismom i poručio da je gospodin. On je tada sve demantovao. Međutim, iz ovog Jeleninog saopštenja nekako najviše upada u oči ovaj deo. Nažalost, Duško ne vidi više sebe kao deo naše porodice. Pa se postavlja zaista pitanje da li je Duško taj koji je inicirao da se razvedu. Mislim, to ako čitamo između redova. Inače, Jelena i Duško su se smuvali 2006. godine, samo dve godine kasnije su stupili u brak, napravili su tada raskošno svadbeno veselje, iste godine dobili su ćerku Atinu, dok su već sledeće godine, 2009. dobili i ćerku Niku. Duško je mlađi od Jelene 7 godina, a jednom prilikom je priznao da je gotovo od malena voleo da sluša njene pesme. Jelena je tad jednom ispričala da je Duško bio jako uporan u nameri da je osvoji, te da je danima bukvalno obigravao oko nje i pozivao je da prihvati odlazak na večeru, šaljući joj brojne SMS poruke i cveće na prag njene kuće na Bežanijskoj kosi. Bilo kako bilo, možda svakoj ljubavi dođe kraj, ali ono što je najvažnije je to da deca nikako nemaju veze sa tim, zato što su Jelena i Duško čini se u vrlo korektnim odnosima i vode računa da njihova deca, koja su im na prvom mestu, budu srećna i zadovoljna i da to nikako, mislim, ne utiče na njih koliko god je moguće. A vi mi pišite da li ste očekivali da se ovo dogodi, pošto se već neko vreme šuška da je tako, ili ste se šokirali ovom informacijom. Pišite mi vaše mišljenje u komentarima, subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.